Slabo, ja sam više u selu nego ovdje. Kupim hleba u Darosavi i to je to. A kako izgleda doručak van pekare? Pa ima kući, uvijek se nešto nađe. Da. Pa. Slabost sa tim testom ja. Ne sraćete znači često u pekar? Pa uzmem ovako neki put baš, ne, da ne shvatim, pa čisto sa kremom recimo neku kiflicu i tako. U pekari nikad. Ne kupite nekad burek? Pa retko, reže se. Zdravije se hrani. Da. Jeo sam sad, morao sam, bio sam kod lekara, pa sam morao poslati doručak da dam rezultate. Šta ste jeo? Bure, brate, pošteno kaže. A inače, koliko često svraćate u pekaru? Da li je to često ili ne? Pa ne. Ne, znaš to, tu sam i nema potrebe. Imam kući. Pa da kažemo, nedeljno, pa bar 2 do 3 puta. Što najče? Pa sendvič neki, tako, pizza ili tako. Volite da jedete u pekaru? Kad imam potrebu, kad nemam kuće vremena da spremam, na brzinu i to je to.